E nikad ja neću biti bez projekata. Vidi sada ovo što sam napravio danas, juče i danas. Znači onu prskalicu što inače se guzna zove. Pogledaj sada, vidi detalje. Znači ovde sam probušio rupu, a kupio plastičnu cijev. Pa je odrezao tako da se ovo vraća samo, gledaj. I sada, tu je dole, čitava konstrukcija je dole ispod. Vidi ono je tamo. Pazi, ono, vidiš, ima gore, gornji dio za pipu, ovaj odvod, i donji dio za ovaj crijevo od tuša što izgleda, vidiš ga, hop, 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 ide gore. I onda ja to mogu izvući koliko god hoćeš, vidi. Nema nikakvih problema. Znači, projekat radi više nego dobro.